Sindikat mašinovođa pozvao je svoje članove da obustave teretni saobraćaj od utorka u 18 časova i putnički od srede u 2 časa. Mašinovođe nemačke železnice stupaju u utorak uveče u trodnevni štrajk kojim žele da poslodavce nateraju na ustupke u aktuelnim pregovorima o kolektivnom ugovoru. Ovom štrajku nedostaje legitimnost i zato činimo sve za dobrobit naših korisnika. Objasnio je predstavnik nemačke železnice Florian Wech i najavio pokretanje zahteva za odlaganjem štrajka pred nadležnim sudovima. Wech je najavio novi skraćeni postupak pred sudom kako bi došlo do odlaganja štrajka koga DB smatra nesporazumom.